Ovdje Marko Adidas, šta ima? O, Marko, izvoli. Imam priču jednu. Priču, jel? Ajde. Priča o strašnoj žabi, jel znaš za to? Čuo pa iskreno, a ne ozbiljno. O strašnoj žabi, ne. Strašnoj žabi, nisi čuo priču. Jebra, nisam stvarno o strašnoj žabi, niko mi nije pričao o strašnoj žabi priču. Dolazi dete debil kod tate, ali nije ništa u onom... Nema dete... Ne, nije ništa na račun deteta, ne brinite. Ne, ali kaži onda veliki retar, daj. Dobro, veliki retar dolazi kod tate i kaže, tata, pričaj priču o strašnoj žabi. Kaže, dobro, sina je dobro, samo nemoj smaš. Kaže, bilo jedno selo i u njemu strašna žaba. Nije, sine, nije, stani polako. I u tom selu kuća i u njoj strašna žaba. Nije. Alo? Ajde. A tu si, kaže, nije, sine, nije, ne smali, stani. I u toj kući soba i u njoj strašna žaba. Nije, sine, nije. I u toj sobi sto i na njemu strašna žaba. Nije, sine, je, majke mu nije. I na tom stolu kutica i u njoj strašna žaba. Jeste, sine. Znaš šta kaže, sin? Ne znam, majke. Joj, strašna žaba. Jao, i strašno. Vidim, javite mi. Alo? Marko! Jesi okej? Nisam okej, ali je vid predobar. Hvala ti, drago mi, konačno ja i jedan dobar vid. Hvala Bogu i ti, Petko. Konačno da se nasmiješ na neki moj vid. Hvala Bogu je. Jao, strašno. Ljubi rad. Čekaj, ti damo neku nagradu, stani. Koju, šta ima? Ima 10 karata za stavim. Jeli, voziš auto? Vozim. Da ti zatamnimo staklo? Već su zatamljena. Hoćeš da ti otamnimo? Čekaj, stani, da imamo, šta bi imali? Brate, ulaziš u finale za fudbal sa nama. Da i besplatan termin od mjesec dana tamo u Vizuri, može tako? Za tvoju ekipu. Može. Ajde, ostane u vezi, samo ti uzmemo meru. Ajde, ljubi brat. Šta strašno da nije? Ali unutra strašno jeste. Strašno. Halo.